Ajde da vidimo. Jedan Balkanac. Cel dan laje, cel noć zavija. Ne gasi se. I vidimo kako ga izvedem da vidi svinja. I ga gile kude lega gore. I ga ono onda i ono kude lega. Ono prolazi pored svinje ništa. Ništa. Jučer je gazda bio tu. 40 minuta sidimo dole na kapiju. Vide gile. I gledaj. I 40 minuta u gatar. Nigde da zalaje na svinje. I cvilnu. Vika, da li se ubode na trn? I gazda vika, uboja se na trn. Hajde vidimo onaj gore. Hajde onaj gore. Kude? Eto. Ajde be. Ajde. Dođi ove dve svinje. Daj da vidiš guda kako izgleda. Dođi. Dođi ove guda. Ove guda kako izgleda. Kako bre puštim odozdol od kapiju vi da iskočite gore da nađete svinje da zalajete. Svinja. Kjer. Pušten. Pušten. Jučer 40 minuta te mi čekamo u gatar s gazdu. Da ne ulazimo unutra da čujemo. Ono sam čumo kad zacvile. Mi pa mislimo uboja si se na trn. Misleli smo uboja si se na trn. Ne si ti uboja na trn. Nego te svirnja jurnuli ti si premre od straha. Gile zatvoren. Ruža puštena, namo zatvoreno. Ajde, ajde. I ja da ga naučim i da ga ja pokrenem. Ja 2 koraka na tamo, ono 2 koraka na tam. Ja stanem, ono stane. Nego svinja. Ja mu poturam ogrlicu, možete si, ne mogu uvati. Ja stanem i ono pored mene. Ajde! Dođi ovdje stani, zajedno će ga ugledamo, tu i stani. A doma ne gasi se. Znači zavija, laje. Eto. Vidite. Lej, gdje si ulegao? A? Kaže gazda, hoćeš srne. Pa ja znam da će to da razbivaš. To će razbivaš. Ali ovoj dugačku dlaku ne, ali to ne ja smaznu dlaku što se presijava. Ej ga ruta kak je. Ajde, tu. Gle vide svinča i neće mrdne. Neće mrdne po njega. Ajde. Ajde.
Točno vide svinče što prođe i svinče otrče na gore. Tega. Svaku bocku da zamoča. Znači svinče je video namo, pušti ga. Eno ga svinčande. Hajde. Da će se pomeriš o toj bocku u nos da ti ga nabije mrtav. Ja. Toj kuće koja samo zamočuje i samo baca sugrbi, to je samo se u lov davi i ništa drugo. To je samo da se davi. Hej, ne ga svinčanda gore. Kijel je zatvoren. Teti. Čekaj, ja ću, dođi Đole. Đole, dođi. Dođi Đole. Dođi kad ono neće da dođe, da ide nakon tebe. Dođi ti makar nakon njega. Dođi. Pa za kvo laješ doma u grkljan tebe? Za kvo laješ doma? A? Za panicu meso. Ajde. Evo. A i gazda jučer je video, kad smo ih otkačili, to dva smo puštili. I mužjaka i ženku. Ništa. Be napravim mu trag, be mami mu nabijem, povuče me. Polomi si prsti zbog njega. Ajde. Čujem svinče ovamo kude tropa. Joj. Joj, jebem li ti. Pušti mu trag, napravim mu trag. 2-3 sata. Više ja odim nego ono je nega pozadi mene. Be, pitle mi se. Će bude škjer. Ajde. Ajde. Ajde, mrdi ispred mene, otrča prasena po pute, beb te usta. Ajde. I tako. Toliko ti je to. Toliko. Vide svinče. I će ga napraviš da bude svinjar. Kakve mi sve lipcotine ne dovodu i posle ja sam kriv. Ja ih programiram. Aj digni nešto drugo sitno da vidiš kako će prođeš. Povuče me padogle, ruku ispreba prsti. Ne mogu da se vijem prsti. Ovaj prst mali poreba. Jo. Popukli me, polomio sam 2 prsta na ruku, ne mogu ni da ih vodim ljudski. To, stani da to otkačem. Stani da to otkačem. Bravo. Ajde. Ajde, koliko će ideš sad po trahi.
vuče odozdol rukići mi otkine. Ma nema samo ništa. Tako mogu da pokrenem u partite. Ajde, živti se. Od tidni kad dođe tam do prase blizu, ono, ni da zalaje, nit ništa. I? Zaliva doma, laje na povodnik, vuče ruke će ti skida, ni tu meda ide na tam, ni tu meda ide na vam. Osjeti trak, puštiš ga, ono pođe 30 metri i vega. Povukoše me padu i preba 2 prsta. Nit mogu da gi savijem, nit mogu otekli mi. Cela ruka mi otekla, ni do kod lekara. I za kvo dom laješ za panicu meso, ustalite, mrtva je bemja. Pa kad ste malečki, kako li ovaj Bog ne vati, da ve vatište nećak, da lipčete i da otkačite gazdu. Da se ne troši čovjek. On ode na tamo, ja idem na dole, on ide na tamo. Bez ništa, bez navigaciju za praćenje, bez ništa, znači pušten u prirodu. Kad su 9 sati, pa oko 11 sati će dovedemo kerovi. A ima sve tu dizerije da ide gore, dole, malo će se muču kerovi da ga oprave. Da nije sam gi vodio na povodnik, ali ne, pa sam im stavljao ogrlice, sad mi to ne stavljam. Puštam samo refuz. Ali nije, neka me gleda i nekak, i uvek će da kasnu po mene, uvek. Za obuku mnogo treba, mnogo. Mi mislu kupili jedno šipare, jedno prase kupili, vodu ga na povodnik i to je to. To je to obuka. A nemaju ni svoju priču kad gi gledam. Pa ga pogledam, on kopira me, nešto priča. Pa budi svoj bre. Mora budeš svoj, a ne kopija. Ali mnogi me kopiraju. Evo imamo baraka iz Vranje i ovog Balkanca, srpski gonič iz Han. Ovo je Balkanac. To u boks, ne gasi se. Ne gasi se. Znači laje 24 sata. Noću zavija, ali je prestao da zavija. I smanjuje lajanje u boks. Ali pametan ker. Mlad je još tek sad godinu dana je napunio. Nazad, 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 nazad. Polako. Znači ne da me vučete, nego polako da ideš. Gazda se sluša, ne ker. Nazad. Tako se ide. A ne da me vuče ruke da mi kida. Vuče ruke, kida, a kad ga otkačiš ono, pođe 30 metra i vrne se. Sad su pola 12, oko pola 10 smo puštili.
9 i nešto je bilo kad smo puštili ćirka. Pa kad dođemo tamo na trakciju vidimo. Će da vidimo, zato što Balkanče ide po trak dok bega svinja, kad stane svinja ono zajebe u lajanje. Odmah zajebe lajanje. Mora ga siliš. A ovaj u početak i on je bio loš. Polaje malo pa zajebe. Sad ga ostavljam sve duže i duže. Laje. Barak. Ajde. Ajde. Brav. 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 Brav, gledaj ga Balkanače. Šta radi na traga, gledaj ga ovaj kako se oteza. Brav. Gledaj ga Balkanče sad šta radi. To na tragi. Čekaj, stani. Brav. Ajde. Tražite ga. Mrzim tija mutavi. Mrzim, takvi ne volim uopšte tija mutavi. Barak se poče javljeno tamo. Eto ga i Balkanče. To je potrag. To je Balkanče, sad potrag. Se javlja. Balkanče potraga, Barak ode prvi. Barak ode prvi, idem ja ovamo da presečem. Eto. Sad su došli. Znači, šipare nije mnogo daleko otišla. Otišla je tu na gore, pa ovamo je došla. Eto i Barak i Balkanac. Za početak je dovoljno. 300-400 metra trag, 2 sata star. Ovo je tek pola obuka. Eto gi zajedno. Mora da gi puštaš zajedno da bi gi usilio. Da gi usilim. Zato kad mu napravim sam trak, puštim ga. Ono dođe do svinčaja, vidi ga i zajebe. Ali koji se silo jedno od drugo. I mora u par. A ste vidjeli koliko je osjetilo Balkanče, trag lepo i vuče, a onaj, tega ono kuda je tu je rilo, tu je gore protrčalo, i tamo je otrčalo. Idem da ga uvedem u gatar. I u gatar gi onda ostavljamo, i ostavimo gi i idemo si kući da ga laju koliko hoću. Sat, 2, 3.
Dovedem šiparevu u gatar, pa će vidimo poslije. Sad se Balkanac javlja po tragi. Sad Balkanac po tragi. Javlja. To je po tragi. Kako se lepo javlja Balkanče po tragi. Evo ga i barak se javlja po tragi. Sad tu mora proći tamo do svinje. To. To je treba da praćite. To, ko volim kad su uporni, kad tražu, to mi se sviđa. To mi se sviđa. I sve kako idu po tragi teraju. Ovoj teraju, svinje su se izvukle 200-300 metra od njih. Prebaciše ovamo drugi breg. Prebaciše drugi breg. I eto ih gde teraju. Uživaš u gataru teranje. U gataru uživaš u teranju. Slušaj teranju u gatar. Sad će svinje tu negdje da prođu. Eno gi svinje gore. Prođoše svinje gore, a kerovi su 300 metra, 200-300 metra ispod dole. Ete teranju u gatar. Eno ga Balkanče iskuči. Balkanac iskuči. Prvi. Evo gi svinje ovamo priđoš. Svinje tamo priđoš. Moriše se kerovi i vrućina. A barak, ovo ne je mnogo za vrućinu. Evo ga, ovaj si izvuklo. Ovaj si izvukla. A dole laju mužjaka. Dole laju mužjaka.
Balkanče se umorilo. Balkanče se umorilo, nema dušu da laje. A sviđaju mi se što nema da napadaju. Nema da drpaju. Znači nema da drpaju, nego stanu, laju. Koliko je uporniji barak sad. Od pre puštim ga, on polaje malo pa zajebe. Napravim mu trak, puštim ga, on pođe, dođe, vidi svinju, zajebe. A gledaj ga sad. Sad sve duže i duže. Onaj dan sam ga ostavio 2 sata, jel ja sam. Neću gi diram, neka laju. Neka laju koliko može. Eto i zajedno. Dok se ne umoru. Ovo Balkanče, dom se ne gasi. Znači ne gasi se. A ovdje gleda, ne može na noge da stoji sad. Sad ima kad te odvedem dom da legneš i da legaš. To je to. Pozdrav Igor Vuk. Pa se vidimo nadalje. Još radim, ovo je tek pola obuka sa Svikjerovi. Eto sad kako Balkanče laje. A od pre neće da laje. I ovo je pola obuka. Ima još da se radi s njim. Ovo je gatar od 4 hektara, ovo nije gatar lilinen. Tako je da se paziš. Kako je mlado ovoj Balkanče, još nema 12 mjeseci. Rekao sam na gazu da bude 12 mjeseci pa na gore, bolje starije. Ali on, pošto radi u Crnu Goru, ajde da ga ispoštujemo. Mada ja ne uzimam kerovi mlađi od 12 mjeseci. Eto. Vidite vi ovaj teren kod mene u Gatar kakav je, to je trnje, to je šipak, to je crnica, to su kupine, to je... Sve će da gi ostavimo što duže da laju. Tako drugari. Evo izvaćao sam gi posle 2 sata jurnjavu. Evo ga barak ne može sastavi disanje. Znači ne može da sastavi disanje. Tako traje obuka. Tako drugari traje obuka. Kod mene. Tako je, da uznojite guzice. Da uznojite guzice. Evo ga Balkanac. Će budu to dobri kjer. Crk ovaj barak, pa nema, vi ste zajebani za vrućine. Vi ste zajebani za vrućine.